Poštovani prikladavci, broj telefona na koji nam se vi možete javiti je 011-415-9800. Gospodin Balša Božović će nam se uskoro pridružiti u studiju, nešto malo kasnije, a do tada ćemo prelistati naslovne strane prošle nedeljnog NIN-a. Ona izgleda ovako, evo kolega će da vam zoomira, a ja ću da vam pročitam ono što je najinteresantnije u NIN-u. Dakle, Zoran Zaev, predsjednik vlade Makedonije, kaže da Gruevski nije žrtva političkog progona. Eto, to je intervju koji možete pročitati osim intervjua koje je na centralnoj naslovnoj strani. U pitanju je Sava Janjić koji kaže da oligarhija demokratiju pretvara u diktaturu. A na kioscima je i novi broj NIN-a. Jedna interesantna naslovna strana, moramo priznati. Ona izgleda ovako. Evo, sada ćete imati prilike da vidite. Čini mi se da su i te kako poznate ove teme koje su na naslovnoj strani NIN-a. Evo, mi smo odabrali da vam pročitamo jedan delić teksta koji se nalazi na 16. odnosno 17. strani. Zlatno doba ili opasna vremena, naslove neko je malo nervozan, radi se o napadu na gospodina Borka Stefanovića, lidera Levice Srbije. Stefanović kaže, ne kažem da su Vučić i Gašić dali naređenje, ali svakako da neke dahije po Srbiji žele da se dokažu sultanu ili da urade nešto mimo sultana. Eto, kao što vidite, tačnije ako ste nas gledali od početka, čuli ste da smo sultana u nekom metaforičkom smislu pominjali i u prvom delu emisije, pa evo i u ovom tekstu se takođe pominje. Dakle, krune se i priča o poštenoj vlasti i predstavu Aleksandru Vučiću kao velikom svetskom lideru u kome su sva vrata otvorena, dok opozicija diže glavu, a vesti o malim pobunama stižu iz različitih delova zemlje. Nešto više o tome na strani broj 16, strani broj 17, ali i 18, ako se ne varam, tako je u časopisu NIN. Zatim karikature protiv diktature, remake građanske pobune u ograničenom prostoru. Dakle, nešto više o tome na strani broj 19 u NIN-u. Ali NIN ćemo čitati tokom čitave nedelje. Do tada da se osvrnemo i na dan za nama. Evo kako izgleda naslovna strana Blica. Han u Beogradu i Prištini, protesti na severu Kosova. Ako se ne varam, oko podneva se očekuju i masovniji protesti. Tako da svakako ćete kroz naše vesti biti obavešteni i o tome. Blic piše da je Evropska unija ljuta na Prištinu zbog taksa od 100%. Zatim, hitno pismo iz Evrope, zbog Jasnića ostajemo bez univerzijade. To je pitanje koje se postavlja u Blicu. Obmana šema sa amandmanima, vlast opet opstruira raspravu u Skupštini. Eto, to je jedno od prvih pitanja koje ćemo postaviti gospodinu Balši Božoviću, koji će nam se nešto kasnije pridružiti. On je narodni poslanik ispred Demokratske stranke i trenutno imao mnogo posla u Narodnoj skupštini, zato malo kasnije, ali eto, sa njim ćemo pričati o tome. Da li poslanici SNS koriste svoj oprobani patent za neutralisanje reči opozicije u parlamentu? Tako bar piše Blic, mi ćemo čuti odgovor iz prve ruke. A evo i priče sa strane broj 5 dnevnog lista Blic. Savez za Srbiju najavio novo okupljanje posle Kruševca, protest opozicije i u Beogradu. Dakle, posle Kruševca protestna šetnja protiv nasilja u Srbiji biće održana i u Beogradu u subotu 8. decembra, kaže za Blic jedan od osnivača Saveza za Srbiju i lider Levice Srbije, gospodin Borko Stefanović. On kaže da je protest čisto građanski, a bit će organizovan protiv nasilja u Srbiji, nasilja u politici, protiv krvavih glava i krvavih košulja. Eto, nešto više o tome možete pročitati na strani broj 5 u Blicu. Zatim, evo jedne interesantne teme. Bivši oficiri treniraju podmladak u Švajcarskoj i regrutuju mlade iz Zapadne Evrope za Putinov tajni rat. O čemu se radi, svakako možete pročitati u Blicu. Zatim, trijumfalna kapija oštećena u sukobima policije i demonstranata. Naravno, radi se o neredima u Parizu. Uličnim neredima stradao i simbol Pariza. Dan nakon protesta zbog poskupljenja goriva, Pariz izgleda kao da je preživeo ulični rat, što i nije daleko od istine, a šteta bi mogla da dostigne i do nekoliko miliona evra. U gradu je polomljen veliki broj izloga. Ovi protesti nas podsjećaju i na proteste koji su se, pa ne tako davno, dešavali i u centru Beograda, ali eto da
što se kaže, ne prizivamo zlo. Da, u Blicu također možete pročitati i druge interesantne priče. Stigli su i prvi rezultati istrage posle višednevnog nestanka struje u naseljima Kotež i Krnjača. Znate da je bilo problema, naročito ako živite u ovim krajevima Beograda. I čak 23 zaposlenih u Elektroprivredi Srbije smenjeno je sa svojih pozicija zbog propusta u radu koji su doveli do toga da Srbija padne na Doing Business listi Svetske banke, ali i da 10.000 potrošača u beogradskim naseljima Kotež i Krnjača ostanu čak 3 dana bez struje. Pad cena nafte delimično oborio i cene na srpskim pumpama, evo jedne dobre vesti. Gorivo jeftinije 7 dinara, gorivo je u Srbiji pojeftinilo u prethodnih mesec dana za oko 7 dinara. Dakle, ovo nije pojeftinjenje 7 dinara odjednom, dakle u prethodnih mesec dana benzin je za 7,7 dinara, evrodizel za 5,5 dinara, tako je rečeno juče u Udruženju naftnih kompanija Srbije. Ministarstvo financija razmatra dve opcije za bolju naplatu poreza, računari umjesto kasa ili dodatni uređaj. O tome svakako piše Blic, strana broj 14 i strana broj 15. Pop i kultura svakako u Blicu jedan neizostavni deo, ali tu su naravno i vesti iz Crne hronike. Sve to možete pročitati u Blicu, a ovdje imam i dnevni list Danas. Uskoro ćete vidjeti i kako izgleda naslovna strana dnevnog lista Danas. E, ovako. Da li je kod nas moguće ispoljavanje nezadovoljstva poput bunta žutih prsluka? Vlast spokojna, u Srbiji nema volje za protestima. I ovo Bakić kaže, sve je moguće i zato politički banditizam lomi glave opozicionarima. Boban Stojanović kaže, većina građana je uplašena i ide linijom manjeg otpora i pristaje na sve. Zatim Ivan Zlatić kaže, bit će bunta i kod nas, vidjet ćemo po kom, tačnije na kom socijalnom pitanju. Aleksandar Đenić za dnevni list Danas kaže, krupni kapital je spreman na masovnu represiju. Miloš Vučković kaže, naš narod će protestovati sa prslucima ili bez. A Željko Veselinović kaže, setite se kako se kod nas završio protest zbog cene goriva sa prvim prekršenim kaznama. Strane broj 2 i 3 u dnevnom listu Danas. Zatim pismo savjetnice predsjednika Srbije Suzane Vasiljević, borbu protiv lažnih vesti počinjem od danas. Da, strana broj 10 u dnevnom listu Danas. Prvi čovjek televizije N1 o izjavi Predraga Ćulibrka da SBB zloupotrebljava tu televiziju. Jugoslav Ćosić kaže, Telekom ne odgovara na ključna pitanja o Kopernikusu, ali smo se mi u ovoj emisiji, ne znam da li se sećate, pretpostavljam da, jer mi imamo naše redovne gledalce, zaista trudili da negde odgonetnemo koliko je zapravo vrednost Kopernikusa, da li je 200 miliona ili 37 miliona, kako su neki stručnjaci procenili. U Sremskoj Kamenici doprinos gradnji kulta ličnosti, tema Moj predsjednik za pismeni u osnovnoj školi. Interesantna tema na strani broj 7. Ovo me podsjetilo na čuvenu scenu iz filma Drug Tito, ja vas i vas kolega, da. Interesantno, kada su imali da pišu onaj sastav, sećate se svi o čemu govorim. Eto, možete da se javite na broj telefona 011 415 9800 ili da unapred postavite pitanje gospodinu Božoviću ili ako imate nešto da pitate nas, svakako smo tu za vas sve do 11 časova i 50 minuta. Eto, toliko se družimo i danas. A sada je podaci o vremenu. Danas u Subotici maksimalna dnevna temperatura 8 stepeni, u Novom Sadu 9, u Beogradu 11, u Kragujevcu i Loznici 12 stepeni, Užice 8, Niš 9, Negotin najhladnije gde će maksimalna temperatura iznositi 1 stepen, u Sjenici 8, Vranju 8 i Prištini 8 stepeni. Do petka uglavnom suvo i relativno toplo, samo je u sredu ujutru, tačnije sutra, na jugu i istoku još ponegde moguća slaba kiša, u subotu prvo u severnim i zapadnim, a zatim i u ostalim krajevima na oblačenje sa kišom u planinama i sa snegom. Eto, tako nas vreme očekuje. Pa dobro, kalendarski nam još uvijek nije zvanično stigla zima, ali
nešto hladnije bilo je prethodnih dana, mada evo danas je osvanulo jedno lepo jutro. Poštovani gledalci, novine smo prelistali, u nastavku emisije pogledat ćete jedan kratak promo. Još jednom ću ponoviti broj telefona na koje nam se vi možete javiti, a to je 011-415-9800. Mi smo otvoreni za svaki vid saradnje, što bi se reklo. Naravno, i vi učestvujete vašim pozivima i vašim pitanjima u ovoj emisiji. Meni je zaista drago kada nam se javljate u velikom broju, kada upućujete bilo pozitivne, bilo i one negativne kritike. Zašto da ne, tu smo da saslušamo sve vas, da li vi uvijek imate zaista onako konkretna i dobra pitanja, tako da vas i ovom prilikom pozivam da budete deo emisije Uz jutarnju kafu. Sada sledi jedan kratak promo. Svakog ponedeljka u 23 časa na našoj televiziji dokumentarni filmovi Al Jazeere. Istiniti, autentični događaji, rekonstrukcije uz arhivske i privatne snimke ostavit će vas bez daha. Ostanite uz nas jer mi smo televizija istine. Ovo je serijal o prećutanoj istoriji. O svemu onome što su nas pogrešno učili u školskom sistemu. O činjenicama koje su nam prećutali. O svemu onome što nas lažu i danas. Tu
doit faire un mien dorme, nu mai eu nu pot să dorm de dorul meu. Ione, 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 doit faire un mien dorme, nu mai eu nu pot să dorm de dorul meu. Ione, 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 doit faire să dorm de dorul Poštovani gledalci, kao što sam najavila, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Balša Božović, narodni poslanik. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali. Kako ste, gospodine Božović, imali ste puno obaveza ovoga jutra? Da, imali smo u parlamentu postavljanje pitanja vladi, pa eto malo kasnimo 10 minuta, izvinjavam se zbog uže u saobraćaju, ali u svakom slučaju ono što smo obećali jeste da ćemo ime Olivera Jovanovića pominjati svakoga dana u Skupštini, zato što je streljan čovjek koji je bio jedan od lidera opozicije, jedan od onih ljudi koji nije želeo da ćuti i onaj koji je brinuo za građane koji žive na Kosovu i Metohiji u Srbiji i koji je želeo jedno potpuno drugačije društvo od onog koje danas građani imaju u svojim životima, a osuđeni su na život na Kosovu i Metohiji. Ne samo da režim ćuti, već je na jedan veoma čudan način nekoliko pripadnika kosovskih policijskih snaga srpske nacionalnosti uticalo na dokaze sa samog mesta zločina. Dakle, sklanjane su neke čaure, podizane su, dirane su, pipane su. Mnogi dokazi su na taj način oštećeni zato što je njegov DNK, nečiji koji je uzeo to u svoje ruke, na toj čauri, dakle više očigledno je teško ustanoviti da li je tu bio nečiji drugi DNK. Čovjek koga je Oliver Ivanović u svojim nastupima, kako medijskim, tako i privatnim, optuživao kao čovjeka od kojeg mu preti najveća opasnost jeste Milan Radojičić, koji je danas potpredsjednik srpske liste Aleksandra Vučića na Kosovu i Metohiji, sa kojim se predsjednik Srbije Aleksandar Vučić redovno viđa, druži i na taj način jednostavno kao da pokušava da ga zaštiti od bilo kakve povezanosti sa tim krivičnim djelom. Dakle, Radojičić je prošao poligraf. Radojičić je prošao je da je to kao poligraf, ali Aleksandar Vučić nije prošao test ne samo kada je u pitanju pravo ili kada je u pitanju zakon, već i kada su u pitanju interesi građana koji žive u ovoj zemlji. Dakle, to što je prošao neko poligraf, verujte mi, to apsolutno ni na jednom sudu na svetu ne znači apsolutno ništa. Ja se uzimam u obzir? Ne, apsolutno ne. Dakle, čak nije ni obavezan prilikom istrage i to je ono što je negde ostalo onako od veoma gora kuku s ustima mnogima, zato što i ministarka pravde sa druge strane i predsjednik Republike s treće strane su rekli kako je eto kao to definitivno dokaz da on nema apsolutno nikakve veze sa tim krivičnim delom. Vi ste pravnik po struci, samo da kažemo. Tako je, dakle završili smo eto igrom slučaja i Vučić i ja isti fakultet i u tom smislu rekao bih da je veoma bilo smiješno i na samom pravnom fakultetu kakve su bile reakcije i profesora i ljudi koji se zaista bave pravosuđem mimo fakulteta na tu konstataciju da je to krunski dokaz da Milan Radojičić, koga je sam Oliver Ivanović optuživao u svojim nastupima, da je on čovjek koga mu preti najveća opasnost na severu Kosova. Dakle, ne samo da je ubijen nečiji otac i nečiji suprug, nečiji brat, dakle, ubijen je čovjek koji je želeo da Srbija izgleda drugačije, da građani na Kosovu i Metohiji žive u vladavini prava i u slobodi pojedinca, da svaki pojedinac bude slobodan, a ne da danas aktuelni režim koji je inače predstavljao političku pozadinu tog ubistva, koji je naručivao tekstove protiv Olivera Jovanovića, na nacionalnim frekvencijama ga je blatio i zapravo mu crtao metu na leđima, danas sve te počinioce i naručioce ubistva štiti, a s druge strane
govori o tome kako, eto, je albanska strana kriva. Mislim da su krive i srpska i albanska strana u ovom slučaju. Zapravo i režim u Srbiji i režim na Kosovu. Jer je Tači rekao i govorio upravo o tome kako je Oliver Ivanović ubijen u sukobu narkokartela. Dakle, insinuacija je bila da je on bio jedan od mafijaša, pa je eto u nekoj pucnjavi sa drugim mafijašima on ubijen. Dakle, o tome ne sme da bude apsolutno govore i reči. Kad tad će se saznati istina, ja pozivam još jednom tužilaštvo, kao što sam pomenuo malo čas u parlamentu, pozivam tužilaštvo da reaguje. Dovoljno je i da je se jedan tužilac ohrabri da pokrene istragu i postupak. Verujte mi, građani kao u Rumuniji, kao u drugim državama regiona, staće iza njega i branit će ga do posljednjeg. Jasno. Evo, gospodine Božoviću, dogodilo se ono što su svi oni koji su pristalice opozicije dugo čekali, opozicija se zapravo ujedinila. Borite se svi zajedno protiv nasilja na ulicama, protiv nasilja u parlamentu, koga i tekako ima. Možda je ono prikriveno na neki način za obične građane koje to gledaju prenos iz parlamenta putem televizije, ali ga svakako ima. Vi ste konstantno tamo. Dakle, nasilje kako fizičko, tako i verbalno, dakle, imamo situaciju u kojoj je pre nekoliko dana brutalno prebijen Borko Stefanović u Kruševcu. U razgovoru sa nekim mojim kolegama koji su zaista vrsni doktori i lekari, shvatili smo da je bilo zaista pitanje nekoliko centimetara, da je udarac bio niže u predelu potiljka, Borko Stefanović danas ne bi bio sa nama. Dakle, u pitanju je pokušaj ubistva jednog također od lidera Saveza za Srbiju. On je neko ko je išao na tribinu, tu su ga sačekali ljudi iz kriminalnog miljeja, po toj hladnoći, po tom vremenu, to vreme, u toliko i toliko časova. Dakle, tačno su znali njegovo kretanje, pratili su ga, snimali su ga, sačekali su ga, pretukli su ga i onda su rekli da se to dogodilo slučajno i da su ti kriminalci, dakle, negde poznati od ranije policiji. Dakle, ono što hoću da vam kažem, ne može niko da me uveri, niti da je šef policijske stanice u Kruševcu, niti da je načelnik bezbednostnog centra u Kruševcu, koji je jedan od najbližih Gašićevih saradnika, da nisu znali ko su ti ljudi, da nisu znali njihova kretanja, da nisu imali apsolutno nikakva saznanja o tome šta se sprema. Kruševac je također mesto gde uticaj veliki ima Milan Radojičić, kao neko ko... Dakle, to je jedna kriminogena struktura kojom on trenutno vlada, ovo manet mu ostavljeno od Zvonka Veselinovića, on je na neki način veoma blizak kriminogenim elementima u tom delu uopšte Srbije, bilo da se radi o Mitrovici, bilo da se radi o Kruševcu. To su, dakle, neki kanali komunikacije kako narkodilera, tako i trgovaca oružjem. Oni apsolutno drže pod svojom šapom taj deo teritorije i to zna svako u policiji, to zna svako u tužilaštvu i ponavljam, bit će potrebno vreme i zato je važno ovo što ste sada pomenuli, bit će potrebno vreme da se ohrabre ljudi iz tužilaštva da krenu da prave ove istrage i da pokreću postupke. Iz prostog razloga je danas opozicija, odnosno od juče i danas, kompletna i istovetna u nameri da oslobodi prvo od straha građane i institucije, s druge strane od nasilja, kako na ulicama, tako i institucijama, posebno u Skupštini. Ostalo mi je, čini mi se, još jedna opomena, pa da mi oduzmu reč do kraja zasedanja, do kraja ove sednice, samo zato što sam eto pitao kako i na koji način se troši novac, tražio sam reč ili repliku, na što sam naravno imao pravo. Dakle, opozicija je potpuno istovetna i jedinstvena u nameri da se parlament oslobodi, da služi onome čemu je i namenjen, da bude centralna politička institucija gde vi kao građani imate svoje predstavnike tamo i vaši predstavnici moraju da govore u vaše ime. Dakle, ne govorim ja tamo u svoje ime. I to je ono što ne razumeju predstavnici režima i vlasti kada me vređaju, kada govore o meni raznorazne laži i gluposti itd. Ja to radim zbog građana koji su me izabrali da ih predstavljam u parlamentu. Dakle, ja mogu tamo da popijem kafu, izađem, pročitam novine i odem kući, a s druge strane, moja obaveza je da ja radim taj posao. Dakle, svako od poslanika može da se ponaša ako misli da je tu zbog sebe tako olako. Ali mi smo tu zbog građana, mi tamo moramo od ujutru do uveče da sedimo, mi moramo s građanima da budemo kako u instituciji, tako i van institucije, konstantno sa njima
da njima služimo, njihovim potrebama, da pitamo ono što je u njihovom interesu, da branimo na kraju njihove interese. Mi smo branili, ja lično sam bio srećom ili nesrećom ovlašćen za taj zakon o vraćanju penzija ispred cele opozicije. Ali kako da vam kažem, kada 700.000 penzionera imate kojima je neko oduzeo jedan deo imovine, pa kako, oni očekuju, pošto nas oni plaćaju, oni očekuju da ima, da postoji tamo neko ko će da ih brani. Pa ako nema većinu u ovom trenutku, pa makar će da im pokaže da zna šta se dogodilo i da zastupa tamo njihov interes. Jel to znači da bojkot nije dobra opcija, obzirom na to da neki lideri opozicije kažu treba bojkotovati rad parlamenta, da služimo im tamo kao publika? Potpuno, to je legitiman pristup takođe. Ja sam uvijek za to da uradimo sve da pokušamo da odbranimo instituciju dok smo unutra. Ukoliko se pokaže da dok smo unutra ne možemo da odbranimo instituciju, da ne možemo ni da se vidimo, ni čujemo, niti na bilo koji način, onda naravno je potrebno napustiti kao krajnju opciju. Zašto je to takođe krajnja opcija? Zato što onda više nema izbora. Onda se bojkotuju izbori, onda bojkotujete ne samo lokalne, nego i parlamentarne, onda se ruši režim na ulici. Dakle, ukoliko režim, što je takođe legitimno sa stanovišta narodne slobode... A je li to cilj? Nama nikada to nije cilj. Nama je cilj da centralna politička institucija funkcioniše i radi, bez obzira da li mi imamo, oduzimali nam plate, da li nas tamo blatili, da li nas tamo apsolutno šikanirali, mi sve to trpimo jer, opet ponavljam, to radimo zbog ljudi u Srbiji, ne zbog nas samih. A onda, ukoliko ni to nije moguće, ni na taj način, onda vam je režim građanima, opet ponavljam, ne nama, rukavicu u lice bacio, što znači da on želi da se obračuna s građanima na ulici. Svaki režim koji se obračunava sa građanima na ulici završava i sami znate na koji način. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Evo slušam, dobar dan, pozdravljam vas naravno sve. Dobar dan. I nekako imam utisak da kao da opozicija uopšte ne voli Aleksandra, tako mi se čini. Čak možda ga i mrzi, znate, a opet kad gledam, mi smo obični, kako vi to kažete, obični narod, mi prvo da ni jedan političar će da radi zbog naroda nešto, nego možda recimo da se umešu u neke, da je prekinu neki biznis ili tako nešto. Tada ljudi, to je priroda ljudi tako, a o političarima, ja govorim sada ne o opoziciji, nego o svim političarima, to narod ne veruje nikada ni jedno. Ali opet se postavlja pitanje kako je to da se Vučić nije obogatio, recimo, jer da opozicija nešto o tome, sigurno bi to već bilo. Evo, sad ćemo da čujemo odgovor. Hvala što ste se javili. Za početak, da li vi mrzite gospodina Aleksandra Vučića? Apsolutno ne. Znate kako, ne mrzim nikoga. I ovo je baš ovo što sam malo čas govorio. Dakle, kao što je gospodin rekao, ne postoje političari koji se brinu o građanima, već oni koji se brinu o svom ličnom interesu. Dakle, upravo nemam ni prava da ga mrzim s obzirom da ja tu nisam zbog sebe, nego zbog drugih ljudi. Dakle, apsolutno ne. Niti ga volim, niti ga mrzim. On ima svoj posao, ja imam svoj posao. On ima posao da bude izvršna vlast u ovoj zemlji i da građanima obezbedi da im niko ne krade penzije, da obezbedi sigurnost, da niko ne može da vas tuče ili da ubije lidera opozicije, zato što je to opet usmereno na građane, da niko ne može da zatvara fabrike i da ih prodaje u bescenje, da niko ne može ni PKB, ni Vinču, ni tako dalje da da za veoma male pare. Dakle, on ima svoj posao, ja imam svoj posao. Dakle, u skladu s onim što građani kažu, uzeli su mi, smanjili su mi platu, imate, na primjer, vojnika. Vojnik ima 10% manje u platu, oni im smanje za 10% platu, sada im vrate 9%, dakle opet je manja, umanjenja, i kažu mu kako plata nikad nije bila veća. E sad on brine o mojoj i vašoj i bezbednosti svih građana u ovoj zemlji. Dakle, on sedne i kaže svojoj porodici, znate šta, mene neko pravi ovde ludim. Dakle, ja sad imam manje nego kada su mi vratili, nego kada su mi smanjili, a oni mene uveravaju da je meni plata nikada veća. A poskupilo je gorivo. Pogledajte u Francuskoj šta se dešava zbog goriva.
poskupile su osnovne životne namirnice i on onda kaže ne mogu ni da prehranim porodicu, kamoli da školujem, na primjer, svoju decu. I onda mora neko u parlamentu ili uopšte van parlamenta da se zalaže za njegov interes. Da, postoji to pitanje. Tako je. Znate kako, kada oni znaju da ste vi tu za njih, onda stvari idu mnogo lakše. Dakle, sada je potrebno samo da još jedno kratko vreme je potrebno da građani zaista vide u parlamentu i od toga zavisi kako će opozicija u buduće prolaziti, da je tu opozicija zbog njih. Dakle, to što nas upominju, dobijamo opomene, to što nas kažnjavaju, to što nam oduzimaju reč, to je sve zato što mi pitamo zbog konkretno ovog građanina. A kako da vam kažem, da mi ćutimo i da mi tamo ne radimo ništa, pa to bi, kako vam kažem, bilo super i onda bi oni rekli, pa, dakle, nije naš posao ni da mrzimo ni da volimo Aleksandra Vučića, on je nebitan, bitno je to kako ljudi žive. On je tu zbog ljudi, ali očigledno je to zaboravio. Ne bih rekao da se, mada se nisam nikada se time zaista nisam bavio, ali neki opozicioni lideri su izneli u Srbiji konkretne podatke. Jedan od njih je između ostalog i Vuk Jeremić koji je govorio tačno o podacima ko, koliko, šta ima i tako dalje. Dakle, nisam se time bavio, što ne znači da se nije obogatio, ali u svakom slučaju ne mislim da radi za interes građana. Evo, reći ću vam zbog čega. Dakle, kada u budžetu u kojem raspravljamo danas za 2019. godinu imate jednu stavku koja se tiče novca koji ovaj gospodin odvaja za Kosovo i Metohiju, ne može ti novcem da upravlja Zvonko Veselinović ili Milan Radojičić koji su, kako bih vam rekao, poznati policiji kao ljudi koji se bave nečasnim poslovima i radnjama. Dakle, ako su oni naš interes, onda nešto nije u redu. Dakle, naš interes su građani koji žive tamo u redu srpske nacionalnosti i drugih nacionalnosti o kojima mi negde pokušavamo da vodimo računa. Dakle, samo je u tome stvar. Aleksandar Vučić, ako se na taj način ophodi prema opštem interesu time što kaže PKB će dobiti moji poslovni partneri, aerodrom će dobiti ovi poslovni partneri, ovi će dobiti... Onda on brine o poslovnim partnerima. Onda on ne brine o ljudima koji su ga stavili na tu funkciju. A penzionerima pismo. Penzionerima očigledno pismo. Ono što me pogodilo jeste da je jedna i između ostalog i moja prijateljica dobila kao penzionistani student, dakle kao student koji je imala je tragediju, otac je preminuo, ona je nasledila penziju, do 26. godine ima pravo da prima tu penziju i ona je dobila pismo. Kao neko, dakle, predsednik se obraća o njoj kao da je ona penzioner. Hoću da vam kažem da to samo govori da su zloupotrebljeni lični podaci iz penzijenog fonda, da su na neki način gorak ukus u ustima imali ti ljudi koji su zaista na... Zamislite da njenom ocu je takođe smanjena penzija, ona je to nasledila, njenom pokojnom ocu, i sada šta ona, dakle, može da kaže predsedniku Srbije na to? Ona sama je dovoljno pametna i samosvesna da zna da po Ustavu to nije moguće, ugrožena je njena egzistencija, njeno studiranje, njene porodice i tako dalje. Hoću da vam kažem da je to jedan način na koji se danas upravlja zemljom nije normalan, i to je ono što se ne bi složio sa gospodinom. Ne moramo mi da volimo Aleksandra Vučića, niti je iko ikada morao da voli nekog lidera. To se zove diktatura, ako već morate nešto da radite. Dakle, mi treba da se ponašamo u skladu s onim što je vaš lični interes, a onda tu negde da nađemo i naš zajednički interes, da se dogovorimo oko najmanjeg zajedničkog sadržavaca, da kažemo, jeste, ne mogu da se smenjuju plate, ne mogu da se smenjuju penzije, ne možemo zabranu zapošljavanja u javnom sektoru da imamo za sve, osim za poslanike Srpske napredne stranke koji imaju 11 plata. Dakle, tu negde mora da postoji neki balans i jednostavno mi smo tu na te stvari da skrenemo pažnju na kraju kraja. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan. Da vas pozdravim i moram da kažem da sam slučajno uhvatila, gledala sam redovno vaše emisije. Dobro. Međutim, smatram da ste vrlo pristrasni i vi kao voditelj i dovodite ljude koji pričaju upravo kao gospodin što priča. Dakle, svi su drugi krivi, opozicija je izuzetna. Pa ja nisam primetila da je moj gost to izgovorio, ali dobro. Ne znam samo po čemu su izuzetni ljudi koji se takođe bogate. I ja sam penzioner kome je na penziji i nikada neću da se žalim zbog toga,
jer ja nisam muškarac da mogu da idem u vojsku, ali smatram da je ovaj jedan moj doprinos za moju zemlju, a ne ni za gospodina, ni za vas, ni za Vučića. Dobro. Prema tome, za Vučića nisam glasala, glasala sam za drugu stranku, a prethodno glasanje sam se tako razočarala za jednu opoziciju, onda sam glasala nikada više. Dobro, ali imate neko pitanje? Nemam još mnogo vremena do kraja. Gospođo. I samo sam htjela da kažem, za Borka Stefanovića, molim, dajte, meni čovjek uopšte nije simpatičan. Mladi gospodin, da me je slučajno video negde, da sam pogledala mrko Borka Stefanovića, verovatno bi i mene okrivio da sam kriva za njegove povrede. Nemojte sve da pripisujete vlasti. Hvala što ste se javili. Saslušali smo vas dovoljno, mislim da smo mi bili korektni. Sada gospođa je htjela da kaže da preuveličavate ono što se desilo gospodinu Borku Stefanoviću. Pa da, dobro, dakle, gospođa očigledno imala zadatak da pozove i da priča. Ne postoji građanin... Uspešno obavljen zadatak, uključila se... Tako je, ne postoji zaista građanin koji se nije zgrozio i nije osjetio lični strah prema sebi i svojoj porodici kada je video slike krvavih košulja i svega onoga što se dogodilo u Kruševcu te večeri. Ja sam se zaista lično nisam se osjetio sa jednu veliku ljutnju. Očekivao sam da ćemo izaći na ulicu, eto, to se opet nije dogodilo, ali u svakom slučaju sam zaista negde vrlo na tragu toga da podržavamo sve ono što je na neki način predstavlja neki vid solidarnosti ka Borku Stefanoviću, ka građanima kojima je smanjena penzija. Dakle, ne radi se ovde o interesima zemlje, ovde se radi o interesima jedne male grupe ljudi koja je očigledno ugrožena, pa postaje i agresivna. Dakle, režim se plaši, oni zato idu na vanredne parlamentarne izbore u aprilu sledeće godine. U panici su zato što im se klima i vladajuća većina, vidite sukob između Vučića i Rasima Ljajića, vidite dakle da tu postoje mnogi ljudi koji polako se osvešćuju i nekako vide šta se zapravo dešava u Srbiji. Imate situaciju u regionu koja nije povoljna po Srbiju, imate u Evropi koja nije povoljna po Srbiju. Evo, oko dugo najavljivanog dolaska francuskog predsjednika, videli ste šta je na kraju rezultat svega toga. Dakle, ne postoji više podrška ni od strane Nemačke i Angele Merkel koju imao Vučić, ne postoji podrška Amerike, ne postoji Francuske. Dakle, stvar je u tome da jednostavno on, kao što je sinoć rekao, sateran je u ćošak. Pokušao je da kaže da smo mi saterani u ćošak, samo ne znam ko smo to mi. Sateran je on u ćošak, dakle, da budemo vrlo precizni. Njegova politička opcija sa tim biznismenima oko sebe jednostavno nema više potrebnu podršku koja je dovoljna da bi pobedio na izborima, imao apsolutnu većinu i onda, dakle, prebijte ovoga, uradite, dakle, to može, kako vam kažem, u jednom momentu kako hoće, ali ne dokle hoće. Dakle, ono što je važno jeste da građani znaju da se niko od nas apsolutno nije niti uplašio, naprotiv, ja sam bio ljut to veče, to me potreslo, ali sam bio jako ljut. I iz tog razloga i u parlamentu apsolutno nećemo dozvoliti da nas bilo ko ponižava, blati, da se ponaša prema nama kao da smo neka niža biće, zato što imamo drugačije mišljenje, ne naprotiv. Uvek, ako oni žele, možemo da pređemo i na ulicu. Dakle, mislim da tu gube, jer tu su oni građani, ne oni i mi, nego oni i građani. I građani su ti zapravo koji imaju jednu vrstu prilike da u narednih godinu dana kažu zapravo kakvu Srbiju žele. Gledateljka rekla, govorite da je opozicija izuzetna i da nema apsolutno nikakve greške, da je najbolja i tako dalje. Niste to rekli, ali hajde da... Nisam to rekao, mi smo, a kako da vam kažem, mi sad... Pa dobro, jeste li izuzetni? U parlamenti, naravno da nismo. Mi smo hrabri i sada imamo nameru da ovu stvar istaramo do kraja. Dakle, zbog njih. Druga stvar je što oni nama govore po tim tabloidima, ovaj se bogati, onaj se... Kako možete se bogati tako ste u opoziciji? Dakle, naše porodice ne mogu da imaju posao, ne mogu da se zaposle. Dobro, niste od uvek bili u opoziciji, jel? E pa ja sam od uvek, pošto nikada nisam bio na vlasti lično, neki iz opozicije jesu, ali računam da je 7 godina bilo dovoljno da tužiloštvo, policija ih uhapsi, osudi na... Ako su radili nešto protiv zakona. 50 godina zatvora ako su zaista radili bilo šta, ali očigledno nisu. Čačkali su, nisu našli i sad to je što je.
Ali postoji nas tamo par, ajde kada kažem, uslovno rečeno mlađih, mada se ne osjećam ni ja više tako, ali nas par mlađih koji smo na neki način bili od uvek neka vrsta opozicije, zato što nikada nismo bili na vlasti. Mi smo bili čak opozicije i ovima našima kad su bili na vlasti, pa se nešto nismo mogo ni sa njima slagali, ali u svakom slučaju, eto, postoji jedna generacija mladih ljudi koja u tom parlamentu pokušava da ostavi najbolje godine života, da svoje neke lične ambicije potisne u stranu i da rade za ovu zemlju, zato što stvarno smatramo da je ovo jedina zemlja koju mi imamo. Mi nemamo drugu državu nego ovu i jednostavno boli nas sve kada mojih 14 prijatelja iz veoma bliskog okruženja je napustilo zemlju zauvek. I kako vam kažem, mene to, jednostavno me to vređa, to me na neki način onako stavlja u jednu situaciju da zaista svi moramo da uradimo sve da bi te stvari promenili. Ja bih voleo da mi svi živimo u jednoj zemlji i da nemamo, kao što su podaci OECD-a od 2012. do danas, da je 590 i čini mi se 8000 ljudi, znači 600000 ljudi je napustilo Srbiju trajno. Dakle, to je, možemo mi sutra da se to kao volimo, ne volimo, svađamo, ne svađamo, da bude na vlasti kogod. Ako u ovoj zemlji ostanu samo penzioneri, znači ćemo biti zemlja starih ljudi, vrlo negativne energije i tako dalje. Ako više nemate mlade ljude, vi ste osuđeni, nema više da li je Srbija ovde ili onda, da li je Kosovo Srbija ili nije Kosovo Srbija, onda ste potpuno nebitno je. Zato što više nemate ništa. Ljudi više ne žive na istoku zemlje, ne žive na jugoistoku, na jugozapadu, na jugu Srbije. Znači imamo prostranstva koja su pusta, gde nema više nikoga u tim kućama, u tim selima. Hoću da vam kažem da je to zato što ovde je sve u vladavini prava. I to koliko god je kao neka floskula sada, kao pa nekome može i tako da se učini. Pravda je ono što je narodu potrebno. I rekao bih da je to čak i Vučić na početku svoje vladavine, negde u nekim istraživanjima, pošto on to ne osjeća, nego je on to negde video da je ovaj narod pravdoljubiv, jer ja duboko verujem da on svoj narod ne poznaje. Dakle, da je narod pravdoljubiv, pa je onda mislio da će hapšenje Miškovića da dobije ogromnu popularnost. I dobio je. Zato što su mnogi njegovi birači mislili, pa evo sad nam je, to je to, ovo je sad onako kruna koja je negde sve nas umirila zato što smo 30 godina živjeli u nepravdi. Pa je uhapsio onog koji je na neki čudan način došao do novca. Ali šta hoću da vam kažem? I Mišković je oslobođen. I njemu se, je sud utvrdio da ni on nije odgovoran i da on nije kriv. Dakle, hoću da vam kažem da je to bilo samo da bi postao popularan, a ne da bi zaista bio pravedan. I to je ono što je danas, mora da bude politički program opozicije koja sutra pretenduje eventualno da bude neka vlast. Pravda. Morate da date ljudima ono što je njihovo, da uzmete onima ono što nije njihovo. Tačka. To su nam svi, gospodine Božoviću, obećavali. Zakon o poreklu imovine, lustraciju i tako dalje. I evo na sad u 2019. godini. Zato što su svi na kratkom kanapu, kako da vam kažem, dugo su tu ljudi koji su bili na ovaj ili onaj način bliski sa Aleksandrom Vučićem. Imate vi danas, kad pričamo o opoziciji, ja pričam o opoziciji koja je protiv ovog ludila. Ne pričam o delu opozicije koji su navikli da žive u ludilu. I vrlo im je fino. Ja pričam o nama koji zaista ne želimo da se pomirimo s tim. I Zoran Đinđić pokojni je govorio da je nedostatak tog 6. oktobra bio upravo to. Upravo to. Dakle, 5. smo smenili diktatora, ali 6. je trebalo uspostaviti pravdu. Pravdu niste tada mogli da uspostavite, jer jedan veći deo tog DOS-a kojim je on negde rukovodio bio protiv toga. On je bio da se svi tajkuni zaštite, da ostanu bogataši na mestu na kom su bili, da se prizna bogatstvo svima i tako dalje. To je Koštunica uradio, konkretno pričamo o njemu. A vi sad imate opet, sutra ćete imati neku priliku, zato molim građane da vrlo obrate pažnju i u našim redovima koje ovoj opoziciji. Dakle, vrlo je to sve, ja razumem svakog čoveka kad kaže, znate šta, i ovaj tamo tvoj mi je sumnjiv. I meni je, odmah da vam kažem. Dakle, mi moramo da na neki način imamo jednu pozitivnu selekciju ljudi. Ne mislim da će oni koji su bili na kratkom kanapu kod Vučića moći da sutra vladaju umjesto njega, zato što će stvari biti iste. E, iz tog razloga treba birati ljude koji nisu na kratkom kanapu kod Vučića i koji mogu da se suprostave njemu ili sutra da uvedu pravdu kada je u pitanju naša zemlja na jedan potpuno pošten i iskren način. Prilika ka pomaku jesu izbori u Lučanima predstojeći.
Izbori u Lučanima su aktuelni, tamo su ovako veliki pritisci, veliko je nasilje, velike su pretnje, Lučani su prilika da se negde Savez za Srbiju koji je predao listu etablira kao jedna partija, pardon, jedna koalicija, jedan savez koji može da parira Aleksandru Vučiću. Ja se iskreno nadam da će rezultati tamo biti više nego dobri. S druge strane, bojkot u tri druge opštine, zato što su izbori raspisani na jedan veoma neprincipijalan i sumnjiv način. Vidjet ćemo do kraja kakvi će ti izbori biti. Ja ne bih voleo da bilo kome tamo pukne glava i da se dogodi nekome, bilo kome, nešto što se dogodilo, nešto kao i Borku Stefanoviću, ali hoću da kažem da ćemo motriti na taj izborni proces. Svakodnevno smo u kontaktu tamo sa ljudima i mislim da ćemo doneti veoma ispravne odluke i u toku ovih nekoliko još nedelja do samih izbora. A s druge strane imamo i evo predstojeće parlamentarne izbore koji će biti vanredni, koji će se raspisati nakon, pretpostavljam, nekog potencijalnog sukoba koji će da bude odigran između Albanaca na Kosovu, odnosno Hašima Tačija, Haradinaja s jedne strane i Vučića s druge strane, Kimini sukob, da će to da tako je, bude povod za neke nove izbore i da će pokušati da na talasu opet nekog nacionalizma osvoji, sa tim što mislim da ljudi više ne padaju na te priče. A da li je opozicija spremna u ovom trenutku za vanredne parlamentarne izbore? Znate šta, opozicija, i ja vas pozivam sve da pratite direktan prenos Skupštine kada se završi vaš jutarnji program, iz prostog razloga što ćete videti jedan potpuno drugačiji aktivizam u parlamentu. Ja sam na svojoj Facebook stranici pre sinoć, pardon, jutro se okačio jedan snimak da prenesem deo te atmosfere, pošto jednostavno i kada je direktan prenos ne može to baš da se do kraja vidi i oseti. Opozicija je tamo na nogama, ona ne sedi u klupama, ona stoji zato što više nema vremena da čeka. To je centralna institucija koju je zarobila Maja Gojković u dogovoru sa Aleksandrom Vučićem i mi ćemo pokušati da uradimo sve da je oslobodimo. Ukoliko ne oslobodimo tu instituciju, nema drugije nego da zajedno s građanima izađemo na ulicu i kažemo Aleksandru Vučiću da je vreme da ode sa vlasti. Hvala vam, gospodine Božoviću, na izvanrednom. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledaoci, hvala i vama. Budite i sutra s program Naš Balkan televizije. Doviđenja i prijatan dan.